till. Ja. Ja. Det var bara för att spela in. Ja, ajde dođite s onda, neka neko dođe. Bojero, molim te. Znam, ali lupaj na kartu. Lupaj. Mm. Moj, ti molite da lupaš. Ti lupaju jaja. A meni Janjuš krva dragice, makni se od nje. On samo koristi priliku dragice. E, kječe da bi upalo mozga. Pre nego što će ona da... da sebi. Znam, prošla sam sto puta s drugaricama, to ne... Ja sam tako. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu.